Nadam se da ću, dok mogu da živim ovako radeći, da ćete ja shvatiti u stvari ko sam bio i kakav sam čovjek. Da mi duša nije na prodaj i da samo smatram da je u životu bitno da se pošteno procenjuje nečiji rad, rezultati i sve ono što je iza čoveka. To da je neko kumov kum, pa dobije, to da ima tri spoljne saradnike, njih dvojica pet, a da dnevno objavi jedan ili dva posta, a mi devet, to nema veze. A ovo što radim, evo ovo i sad, 9 sati, to radim zbog toga što tako mislim, takve su mi ćelije, tako mi je život, tako su me Pavun i Zorica vaspitavali. Ja sam zbog lavirinta oteran iz Radio Pirota, a zbog ovoga izgleda hoće da me unište skroz, ali neće. Ja nikoga ne diram, ja samo pokazujem, evo ljudi, ovde je mrkli mrak. Ako sam rekao nešto loše, onda drugo. I da vam kažem i to, sad mi je palo. Niko iz Pirotske Hvesti nije došao na utakmicu Radničkog. E sad, posle toga, iste večeri, izašla je priča, izveštaj sa utakmice. Koji to majstor može da piše, a da ne gleda utakmicu? Marko mi je rekao da ga je zvao Ljubiša Stojanović, zašto se nije potpisao? Ili da je napisao, ljudi, ja nisam bio na utakmici. Evo, ovo je sastav tima, a ovo mi je rekao Marko. E, njemu je onaj ulični fotograf dao slike i oni su tako prošli. Ja sam u 10:30 otišao na pomoćni teren, pratio Tanasko Rajić, oni nisu. Sa te utakmice otišao na Radnički i vratio se i završio izveštaje sve negdje do 7 sati. I? Ajde bre, pa nismo mi budali.